Dame i gospodo, pre mene je govorio srpski prestolonaslednik, čovjek koji je rekao da Srbija treba da postane monarhija, on treba da bude kralj, a valjda njegova žena treba da bude kraljica. Ja za prestolonaslednika imam nekoliko pitanja. Pošto monasi sa Hilandara već godinama pričaju o tome kako im je pokrao neke pare, pitam prestolonaslednika koliko para je tačno ukrao sa Hilandara. Pitam prestolonaslednika kada će te pare da vrati. Pitam prestolonaslednika Boška Obradovića, odnosno pitam pre svega nadležne državne organe Republike Srbije i Republike Grčke, dokle je stigla istraga protiv prestolonaslednika Boška Obradovića. On još uvek nije kralj, tako da nema imunitet od krivičnog gonjenja. Pa pitam nadležne državne organe dokle je stigla istraga u vezi novca koji je pokrao prestolonaslednik sa Hilandara. Pitam prestolonaslednika kako to da je od čoveka koji je bio veliki zagovornik Dimitrija Ljotića, koji je zagovarao svetoslavlje, pravoslavlje, sve moguće i nemoguće saveze sa Rusijom, postao najveći američki prijatelj. Kako to da kad god dođe neki američki činovnik ovde u Beograd, prvi na sastanku je prestolonaslednik Boško Obradović? Šta bi sa Svetim Savom? Šta bi sa Srpskom pravoslavnom crkvom? Šta bi sa Svetosavljem? Šta bi sa Rusijom? Šta bi sa Savezom sa Rusijom? Šta bi sa time da treba da pozovemo Ruse da na Kopaoniku postave svoju vojnu bazu i da nas štite od NATO pakta? Dakle, očigledno da je prestolonaslednik postao veliki zagovornik američke politike i sad je izgleda mrtva trka ko je veći pristalica politike Sjedinjenih američkih država na Balkanu. Da li je to prestolonaslednik? Meni se čini da jeste. Da li je to Dragan Đilas? Da li je to Vuk Jeremić? Ili neko drugi iz te takozvane demokratske i građanske opozicije? Ono što je važno da se naglasi, to je da građani Srbije dobro razumeju da o tobožnjim mahinacijama u namenskoj industriji govori čovek, govorim o Bošku Obradoviću, koji je primao ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije predstavnike bugarske partije Ataka, koja se zalaže za pripajanje delova Južne Srbije Bugarskoj. I gle čuda, a vi mi kažete da je to slučajnost, i gle čuda, upravo bugarska novinarka objavljuje navodno tajne podatke o tome kako Srbija nelegalno trguje naoružanjem koje se proizvodi u našoj namenskoj industriji. Prestolonaslednik je ovde primao i određene delegacije iz Hrvatske. U Hrvatskoj se ni dan danas ne smiruje buka oko najavljene posete, do koje nije došlo, Aleksandra Vučića Zagrebu, bolje rečeno učešća Aleksandra Vučića kao predsednika Srpske napredne stranke na kongresu Evropske narodne partije koji je pre nekoliko dana održan u Zagrebu. Pitam prestolonaslednika da li je i to slučajno. Kao što vidite, ništa nije slučajno. Vodi se jedna sinhronizovana akcija, ne samo protiv ministara u vladi Srbije, ne samo protiv vlade Srbije, sada već ne samo ni protiv predsednika Republike Aleksandra Vučića, sad se radi o jednoj sinhronizovanoj i orkestriranoj kampanji protiv same države Srbije. U trenucima kada državi Srbiji nimalo nije lako, kada moramo da se nosimo sa brojnim izazovima koji nam dolaze iz inostranstva, mi sad ovde imamo razne prestolonaslednike, tajkune, bivše ministre spoljnih poslova, bivše predsednike Republike,
koji su upropastili sve čega su se dotakli i svakoga dana izmišljaju nove i nove afere. I moram da vam priznam, nije ni malo lako posle prestolonaslednika Boška Obradovića izaći na konferenciju za novinare i reći nešto, jer čovek ne radi ništa drugo nego kao i Marinika Tepić prepričava članke iz Brkićevog tabloida od pre nekoliko godina. I sad vi po službenoj dužnosti morate da to reagujete, morate da odgovarate na najbesmislenije moguće napade, iako smo 1000 puta dokazali da nema nikakvih zloupotreba u našoj namenskoj industriji, ali eto, prestolonaslednik nema šta drugo da radi, lepo mu je, prima platu, ne dolazi na posao, svrati na 5 minuta, održi neku konferenciju za novinare, nalupeta se gluposti i napusti zgradu Narodne skupštine. Ali nema problema, mi ćemo svakoga dana da odgovaramo na njihove laži i što oni budu više lagali, mi ćemo nastojati da ih što više raskrinkavamo, da podsjećamo građane Srbije da su to oni isti koji su upropastili Srbiju, dakle i Dragan Đilas i Vuk Jeremić i Boris Tadić i Boško Obradović i njima slični, koji su upropastili Srbiju 2012. godine, u periodu od 2000. do 2012. godine i da nije bilo teških reformi koje smo sproveli, zahvaljujući pre svega entuzijazmu i energiji Aleksandra Vučića, Srbija bi verovatno već 2012. odnosno 2013. godine bankrotirala kao država. To se nije desilo. Srbija je danas jedna od najprosperitetnijih država u regionu Zapadnog Balkana, jedna od najprosperitetnijih država u Evropi. Imamo stopu rasta koju do pre nekoliko godina niste mogli da zamislite. U njihovo vreme, ovi koji svakoga dana izmišljaju nove afere, imali ste negativnu stopu rasta. Sad imate pozitivne stope rasta. Sad imate stopu rasta od preko 4%, sad kažu, ali to nije dovoljno. Ne, super je bilo kad je stopa rasta bila minus 3,1%, kao što je bilo u vreme Borisa Tadića, Dragana Đilasa i Vuka Jeremića. Svojevremeno su obećavali da će da pređu, odnosno da se učlane u Srpsku naprednu stranku ako prosečna plata bude 500 evra. Evo, sad je prosečna plata 500 evra. Postavlja se pitanje zašto nisu došli u neki opštinski ili gradski odbor Srpske napredne stranke i da zatraže pristupnicu i da se učlane u Srpsku naprednu stranku i da na taj način pokažu da su časni i pošteni ljudi koji ispunjavaju svoje obećanja. U svakom slučaju, mi ćemo nastaviti i dalje da se borimo za politiku napretka, za politiku razvoja Srbije, za politiku koju je 2012. godine trasirao Aleksandar Vučić, za politiku koja podrazumeva da je Srbija slobodna, suverena i nezavisna država koja odlučuje onako kako to zahtevaju interesi njenih građana, a ne bilo kog centra moći u svetu, a pogotovo ne bilo kog centra moći u zemlji, oličenog čak i u prestolonasledniku Bošku Obradoviću. Evo, ukoliko imate pitanje, ja sam spreman da odgovorim. Pa, sve o tome je rekao predsednik Republike Aleksandar Vučić. Čovek je pokazao apsolutno sve dokumente koji se odnose na izvoz na oružanja i ja tome nemam šta da dodam. To da se radi o tekstovima Milovana Brkića najbolje govori i ono što ste vi pitali. Dakle, Marinika Tepić pita za nešto o čemu je Milovan Brkić pisao 2015. godine, posle 4 godine. Dakle, posle 4 godine su se setili da protiv Aleksandra Vučića nemaju ni jedan ozbiljan politički argument. Da je Aleksandar Vučić uspeo apsolutno u svemu što je obećao građanima Srbije, da je Srbija danas 1000 puta bolja država nego što je bila 2012. godine, iako smo mi svi svesni da još uvek ima mnogo problema, situacija nije idealna, ali je 1000 puta bolja nego 2012. godine kada su Marinika Tepić, Dragan Đilas, Vuk Jeremić i prestolonaslednik bili na vlasti i onda posle 4 ili 5 godina kada su shvatili da nemaju nikakve argumente protiv Aleksandra Vučića, onda su se setili da malo prelistaju bajate brojeve tabloida iz 2015. godine pa da vide šta je to Milovan Brkić pisao pre 4 godine. Tako da,
kako da vam kažem, izvoz, pre svega proizvodnja, pa onda izvoz naoružanja, su do te mere ozbiljne stvari da je to tačno o čemu govori Marinika Tepić, o čemu govore prestolonaslednik Boško Obradović, o čemu govori Milovan Brkić. Pa mi bi bili pod najtežim mogućim sankcijama svih mogućih sila ovoga sveta. I Amerikanaca, i Rusa, i Kineza. Niko sa nama ne bi hteo da održava bilo kakve vojne vežbe. Potpuno bi bio blokiran izvoz, ne samo naoružanja. Bio bi blokiran izvoz bilo čega iz Srbije. Jer ako jedna velika sila vodi računa o nečemu, onda je to da li neka mala država kao što je Srbija legalno trguje svojim naoružanjem ili ne. Svi znaju da Srbija ima snažnu namensku industriju. Ovi što su bili na vlasti do 2012. godine pokušali su sve što su mogli da nam unište namensku industriju, da ne ostane kamen na kamelju, ni od jugoimporta, ni od krušika, niti od prvog partizana, da nemamo ništa. Sad kad smo uspeli sve te fabrike da dignemo na noge, kad su te fabrike postale i tekako konkurentne na evropskom i na svetskom tržištu, krenula je najgora moguća, besomučna kampanja, svakoga dana kampanja laži protiv Aleksandra Vučića, protiv Nebojše Stefanovića, protiv, na kraju krajeva, države Srbije. Pa zar mislite, zar jedan trezven, razuman građanin Srbije ne mora da podržava Srpsku naprednu stranku? Ali zar mislite da i jedan razuman građanin Srbije može da poveruje da Srbija može nelegalno da izveze i jedan metak, a da to velike sile ne znaju? Ispričat ću vam jedan detalj. Kada je završena Dejtonska mirovna konferencija kojom je uspostavljen mir u Bosni i Hercegovini, jedan američki oficir je jednom našem članu delegacije pokazao satelitski snimak i onda se vidi prvo cela zemljina kugla, pa se vidi Evropa, pa se vidi Bosna i Hercegovina, pa se vidi Goražde, pa se onda vidi jedna baka u Goraždu kako stoji na balkonu i njeno izboreno lice. I američki oficir pita srpskog člana delegacije: je li vam sad jasno da apsolutno imamo uvida u sve što se dešava na prostoru bivše Jugoslavije? I posle toga izađu Marinika Tepić, izađe prestolonaslednik, izađe Dragan Đilas, izađe Vuk Jeremić i kaže: e, ovi Srbi, ovaj Vučić, ovaj Nebojša Stefanović nešto muljaju sa naoružanjem, niko živi u svetu za to ne zna, e, super, uspeli smo da prevarimo i Amerikance, i Ruse, i Kineze. Pa to su priče za malu decu. U to niko ozbiljan ne može da poveruje. Da Srbija hoće, a mi to ne radimo, ali i da hoćemo nelegalno da izvozimo naoružanje. Pa znate šta znači izvoziti na desetine hiljada minobacačkih mina? Ja ne znam da li je prestolonaslednik služio vojsku. Ja sam bio u vojsci. Ja sam rezervni potporučnik. Pa vi kad izvozite na desetine hiljada minobacačkih granata, kada izvozite bilo koji drugi vid vojne opreme, pa to su šleperi kamiona. To su vam po nekoliko onih transportnih aviona mora da bude parkirano na pisti da bi utovarilo taj tovar. Jer mislite da bi to promaklo bilo kojoj velikoj sili da Srbija nelegalno trguje svojim naoružanjem? Ne. Nego nemamo šta protiv Aleksandra Vučića. Čovek je jedan od najuspešnijih državnika u modernoj istoriji Srbije. Uspeo je sve ono što nama nije pošlo za rukom. Podigao je Srbiju iz pepela. Sad je Srbija država koja može da se nosi sa državama, ne samo iz okruženja, sa državama iz koje su dugogodišnje članovi Evropske unije. I onda šta ćemo da radimo? Ajde malo da prelistamo šta je pisao Milovan Brkić pre 4 godine. Na to vam se svodi priča i Marinike Tepić i prestolonaslednika Boška Obradovića i svih drugih. To nisu ozbiljni političari i to nisu ozbiljni ljudi. To su ljudi koji iznose neistine, ali nama neće biti teško da te istine raskrinkavamo i što se oni budu više obraćali javnosti, to ćemo mi imati više prilike da podsjećamo građane Srbije da se u stvari radi o istim onim ljudima koji su nam upropastili otadžbinu u periodu od 2000. do 2012. godine. Izvolite.
Sukob interesa, prvo hvala vam na pitanju, vrlo zanimljivo pitanje. Sukob interesa je jedna vrlo zanimljiva tema, jedan vrlo zanimljiv pojam, i pravni i politički. Obično, kad ste u opoziciji, onda vam je sve što radi vlast sukob interesa. Da li se u konkretnom slučaju Nebojše Stefanovića i njegovog oca radi o sukobu interesa, ja neću da procenjujem, postoji nadležni državni organ koji se time bavi, to je Agencija za borbu protiv korupcije. Ali ja sad imam jedno drugo pitanje, ne za vas, ja imam jedno drugo pitanje za prestolonaslednika, imam za Dragana Đilasa, za Vuka Jeremića. Da li je bio sukob interesa kada je Borko Stefanović bio zamenik ministra inostranih poslova, a njegov rođeni stric, visoki funkcioner ministarstva inostranih poslova, koji ga je, što bi rekli mladi, by the way, i zaposlio u ministarstvu inostranih poslova. Sećate se slučaja Dragana Đilasa i njegove bivše supruge. On je bio gradonačelnik, visoki funkcioner Demokratske stranke, pre toga je bio direktor Narodne kancelarije predsednika Republike, inače potpuno nepostojeće institucije, koju tadašnji Ustav Srbije nije poznavao, a njegova supruga je u to vreme bila visoko pozicionirana u državnom aparatu i bavila se odnosima Republike Srbije i Evropske unije. O nepotizmu Vuka Jeremića mislim da ne vredi ni trošiti reči. Jel treba da vam govorim za slučaj bivšeg predsednika Republike Borisa Tadića? Kako je moguće da služite vojni rok? Pazite, da služite vojni rok. Pitate me za sukob interesa. Da služite vojni rok kao savjetnik predsednika Republike Borisa Tadića u zgradi preko puta na Andrićevom vencu. Govorim o Vuku Jeremiću. U vreme kada su ubijena dvojica gardista 2004. godine u vojnom objektu Karaš, vi ste u to vreme bili pravni savjetnik predsednika Republike koji je po Ustavu vrhovni komandant. Govorimo o sukobu interesa. I posle toga Vuk Jeremić 1000 puta izlazi u javnost sa najrazličitim teorijama o tome ko je ubio gardista. Najnovija teorija je da je za smrt gardista odgovoran, znate već ko, Aleksandar Vučić, zato što je kao ekstremista, kao nacionalista, kao četnik, kao što kažu ovi iz Hrvatske, tu u vojnim objektima Karaš skrivao Ratka Mladića. Dakle, ja vas samo molim, kada govorimo o sukobu interesa, onda treba da govorimo o sukobu interesa kod onih koji su vodili Srbiju do 2012. godine. Kod njih je sukob interesa bio do te mere očigledan, da se to videlo iz aviona. U konkretnom slučaju Nebojše Stefanovića, Agencija za borbu protiv korupcije, neka kaže svoju poslednju reč. Ako ima bilo kakvog kriminala, ako je Nebojša Stefanović, njegov otac ili bilo ko drugi počinio bilo kakvo krivično delo, tiče se trgovine oružjem ili bilo čega drugog, neka nadležni organi ispitaju i neka procesuiraju. Ali ono što je važno da se kaže u ovome momentu, kažite mi da li postoji sukob interesa kada rektorka Beogradskog univerziteta Ivanka Popović onako pompezno najavljuje kako je doktorat Siniše Malog plagijat, a ta ista Ivanka Popović je rekla Sergeju Trifunoviću, odnosno na njegovo pitanje da li mu treba neka pomoć, sve u redu na Beogradskom univerzitetu. Sergej Trifunović vrši pritisak na Beogradski univerzitet da se poništi plagijat, da se poništi doktorat Siniše Malog zbog navodnog plagijata. Ivanka Popović nedeljama pruža punu podršku onima koji tvrde da je doktorat Siniše Malog plagijat. Pri tome, Ivanka Popović ćuti o tome da je Odbor za etiku Beogradskog univerziteta odbio da se bavi žalbom Siniše Malog. Nije uopšte razmatrao žalbu. Svaki prosečan pravnik zna u svakom upravnom postupku
Ne možete da donesete konačnu odluku dok se ne reši po žalbi. Uopšte nije razmatrana žalba Siniše Malog na odluku takozvane etičke komisije Beogradskog univerziteta. I sad ja pitam da li je Ivanka Popović u sukobu interesa, jer je ona očigledno na strani Sergeja Trifunovića, Dragana Đilasa, prestolonaslednika Boška Obradovića i njima sličnih. Kako je moguće da osoba koja je otvoreno na strani jedne strane, ove strane koja tvrdi da je Siniša Mali plagirao svoju doktorsku disertaciju, istovremeno neko ko odlučuje o tome da li je doktorska disertacija plagijat ili ne. Dakle, sukob interesa je vrlo škakljiva tema i kao što vidite može da se osvetli iz različitih uglova. Pre svega, ideja je izuzetno dobra i poslanici Srpske napredne stranke će ideju predsednika Vučića svesrdno podržati. To ne znači da Srbija odustaje od Evropske unije. To znači da mi ne želimo da budemo pre svega deo bilo kog vojnog saveza, bez obzira da li on dolazi sa zapada ili sa istoka. Želimo da budemo suverena i nezavisna država. Drugo, to što je predložio predsednik Republike Aleksandar Vučić znači da se Srbija vraća svojoj tradicionalnoj politici koju su vodili Ilija Garašanin, Jovan Ristić, Milovan Milovanović, Nikola Pašić, a to je politika Balkan, balkanskim narodima. Dakle, da mi, narodi koji živimo na području Balkana, ili kako kažu ovi sa zapada u regionu Zapadnog Balkana, da sednemo i da se dogovorimo, da prestanemo jedni drugima da radimo o glavi, da prestanemo da se borimo jedni protiv drugih, da prestanemo da se svađamo jedni sa drugima, da zabijamo nož u leđa jedni sa drugima, nego da se složimo, da se prikupimo, da budemo pametni i da radimo u interesu naših država i naših naroda. Ta deklaracija između ostalog i to znači. A naravno, Srbija ostaje privržena Evropskoj uniji, u smislu da postanemo punopravna članica Evropske unije. Ali sa druge strane, to ne znači da treba oduzeti pravo na život Srbiji dok ne postane članica Evropske unije. Jer priznaćete, put u Evropsku uniju je dvosmeran put. On ne zavisi samo od Srbije. Srbija će učiniti sve što je do nje, da ispunimo sve moguće standarde. Pravne, političke, ekonomske, bezbednosne, obrazovne, zdravstvene, sve moguće standarde koji stoje na putu našeg priključenja Evropskoj uniji. Ali da li ćemo postati jednog dana punopravna članica Evropske unije, to zavisi, kao što znate, i od same Evropske unije. Ali dok ne postanemo članica Evropske unije, Srbija mora da živi. Srbija može da živi ako se ekonomski razvija, ako bude slobodna i nezavisna država, ako bude mogla, kao i do sada, da sarađuje i sa Amerikom, i sa Rusijom, i sa Kinom, i naravno, ako budemo nastavili ovu politiku koju je zacrtao Aleksandar Vučić, a da vas podsjetim, to je politika najumnijih srpskih glava iz 19. i početka 20. veka, a to je Balkan balkanskim narodima. Da ne dozvolimo da u sudbini Srba, Albanaca, Severnih Makedonaca, Bugara, Hrvata, Bošnjaka, odlučuje bilo ko živi hiljadama kilometara daleko odavde, nego da mi ovde, koji smo upućeni jedni na druge, sednemo za sto, razgovaramo jedni sa drugima i rešimo eventualno sve naše probleme. To je mnogo bolje nego da se jedni sa drugima svađamo. Politika divide et impera, podeli pa vladaj, pa to imamo još od Rimskog carstva. Je li ta politika donela dobro malim narodima? Nije. Dovela je do ratova, dovela je do sankcija, dovela je do mržnje, dovela je do proterivanja desetina i stotina hiljada ljudi sa njihovih ognjišta, do materijalnih razaranja,
do uništavanja duhovnog blaga različitih naroda koji žive na ovim prostorima, ako smo pametni, ako smo mudri, moramo da podržimo politiku za koju se zalaže Aleksandar Vučić. Nema više ratova na Balkanu, nema više svađa, nema sukoba. To ne znači da nema sporova, to ne znači da nema situacija u kojima nećemo uvek misliti isto, ali to znači da budemo racionalni, da budemo odgovorni jedni prema drugima i da svako od nas bude odgovoran prema svojoj državi i prema svom narodu. Jer treba biti pošten. Svi se mi suočavamo sa istim ili sličnim problemima. I mi Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci, i Albanci, i Severni Makedonci, i Bugari, i svi ostali. Pa kad već imamo iste probleme, hajde onda da pokušamo da te probleme zajednički rešimo. Pa uvek je tako bilo. Pa uvek je tako bilo. A kažite mi jedan period srpske istorije, balkanske istorije, kada se velike sile nisu uplitale u unutrašnja pitanja Srbije, Bugarske, Grčke. Dakle, nije ovo ništa novo. Ne suočava se Srbija po prvi put sa činjenicom da stranci pokušavaju da reše pitanja koja se tiču pre svega nas. Tako vam je bilo za vreme Karađorđa, tako vam je bilo za vreme kneza Miloša, tako vam je bilo za vreme kneza Mihajla Obrenovića, tako je bilo za vreme kralja Petra, za vreme kralja Aleksandra Karađorđevića, tako je bilo za vreme Tita, tako je bilo za vreme Slobodana Miloševića. Nema etape u srpskoj istoriji kada stranci, bilo oni sa zapada, bilo sa istoka, nisu hteli da kroje našu sudbinu. Mi da pobedimo Ameriku, da pobedimo Rusiju, da pobedimo Nemačku, ne možemo. Da sprečimo njihov uticaj na ovom prostoru, ne možemo. Ali ono što možemo, to je da prihvatimo realnost takvu kakva je, da su velike sile prisutne na ovim prostorima, ali da mi mali pokušamo da budemo malo pametniji, malo odgovorniji nego što smo bili do sada. Neka velike sile rade svoj posao. Mi da ih u tome sprečimo, teško da možemo. Bilo bi dobro kad bi mogli, ali sumnjam da možemo. Ali ono što možemo, to je da bude manje antagonizma između naših država i naroda, da ne radimo jedni drugima o glavi, da jedni druge ne špijuniramo, da jedni drugima ne zabijamo nož u leđa oko pitanja koja su od vitalnog značaja za naše države, kao što je, na primjer, pitanje Kosova i Metohije za Srbiju. Dakle, ima mnogo prostora da i pored prisustva i uticaja velikih sila ovde na ovim balkanskim prostorima, balkanski narodi međusobno mnogo bolje sarađuju nego što je to bio slučaj do sada. Da mi učestvujemo u uništavanju Beogradskog univerziteta. Pa kako učestvujemo u uništavanju Beogradskog univerziteta, a budžetom za 2020. godinu je predviđeno 840 miliona više za Beogradski univerzitet nego što je to bilo u 2019. godini. Tako da, apsolutno nema govora o uništavanju. Ovde se radi o tome da pa to nije uništavanje Beogradskog univerziteta. Imamo pravo da imamo svoj stav. Ja sam već rekao, ne samo da je ova odluka politička, ona je i protivpravna. Ja kao pravnik mogu da vam kažem da je ona suprotna zakona o opštem upravnom postupku. Znači, kada prvostepeni organ donese upravni akt, stranka koja je nezadovoljna upravnim aktom ima pravo da izjavi žalbu. U ovom slučaju Siniša Mali je izjavio žalbu. Nije se uopšte odlučivalo o njegovoj žalbi, nije razmatrana, nije uzeta u obzir, nije pročitana. I takozvani etički odbor Beogradskog univerziteta izlazi u javnost sa odlukom koja je navodno konačna i definitivna da je Siniša Mali plagijator.
Dakle, ja vam kažem da je odluka ne samo politička, ona je protivpravna. Ona je suprotna zakona o opštem upravnom postupku, ako baš hoćemo da teramo u pravničkom smislu mak na konac. Ma žalba je izjavljena na vreme, nego žalba nije pročitana. Jel vi razumete o čemu se radi? U roku je čovek predao žalbu. Znači, u roku je čovek predao žalbu. Da ne govorimo još jednoj stvari. Kako je moguće? To je takođe suprotno zakonu o opštem upravnom postupku. Suprotno elementarnim pravnim principima. Da fakultet organizacionih nauka, nemojte da zaboravite, i tu instituciju. Mi stalno pričamo o Beogradskom univerzitetu i pričamo o rektorki Ivanki Popović, koja se očigledno svrstala na stranu Dragana Đilasa i prestolonaslednika Boška Obradovića. Ali hajde da se vratimo na fakultet organizacionih nauka. 4 puta organi fakulteta organizacionih nauka nakon sprovedenog postupka donose odluku da doktorska disertacija Siniše Malog nije plagijat. 4 puta na fakultetu organizacionih nauka i ne samo na fakultetu organizacionih nauka, na svakom boljem fakultetu u Srbiji. Imate softver i kad ubacite tekst bilo koji, doktorske disertacije, magistarskog rada, naučnog, stručnog članka i tako dalje, on automatski prepoznaje da li ste nešto prepisali ili niste prepisali. 4 puta FON ubacuje doktorsku disertaciju Siniše Malog u softver koji poseduje, u koji svako može da ima uvid, i 4 puta FON kaže da nije plagijat. I posle svega toga, odbor za etiku Beogradskog univerziteta, ne razmatrajući žalbu, ne upuštajući se u navode žalbe Siniše Malog, donosi odluku da je Siniša Mali navodno plagirao svoju doktorsku disertaciju. Dakle, odluka je i politička, jer nemojte da mi kažete da je slučajnost da se takva odluka donese u drugom danu načelne rasprave o zakonu o budžetu za 2020. godinu, koga u Narodnoj skupštini predstavlja baš taj isti Siniša Mali. A odluka je i protivpravna, zato što je suprotna čitavom nizu članova zakona o opštem upravnom postupku. Dakle, da mi stvar svedemo na pravne norme, da ne misle građani Srbije, ovi Srpske napredne stranke samo se bave dnevnom politikom. I FON, odnosno odbor FON-a, i odbor za etiku Beogradskog univerziteta, svoje odluke o doktorskoj disertaciji Siniše Malog doneo je u formi rešenja, u formi upravnog akta. Upravni akti se donose po proceduri koja je propisana zakonom o opštem upravnom postupku. Ovde je zakon o opštem upravnom postupku prekršen. Nije razmatrana žalba Siniše Malog. 4 puta su donete odluke Fakulteta organizacionih nauka da doktorska disertacija Siniše Malog nije plagijat, i onda imate 5 odluku Etičkog odbora Beogradskog univerziteta koji, opet kažem, ne čitajući žalbu Siniše Malog, kaže da je rad plagijat. Dakle, odluka je i politička i protivpravna. Pa nije to najviše telo Beograda. Nije to najviše. Ali nije etički odbor najviši organ. Dobro. Dobro. A ja poštujem instituciju. Pa imam pravo to da kažem. Imam pravo to da kažem zato što se Beogradski univerzitet u slučaju Siniše Malog bavio politikom. Pa je li Ivanka Popović pročitala doktorat? Pa je li Ivanka Popović pročitala doktorat? Je li Jelena Anasonović pročitala doktorat? Je li prestolonaslednik Boško Obradović pročitao doktorat? Pa čekajte, aj sad ja vas da pitam. Evo, aj sad, pošto vodimo dijalog, nemojte da se ljutite. Evo, ja sad pitam Beogradski univerzitet. Pitam Filološki fakultet Beogradskog univerziteta. Kako je moguće da prestolonaslednik Boško Obradović diplomira pred komisijom gde je predsednik komisije profesor dr. Milo Lompar, član političkog saveta Dveri? Aj sad, nek mi neko objasni, je li to politika? Je li to sukob interesa?
Je li to kršenje zakona o visokom obrazovanju? Ma to znači da je Beogradski univerzitet apsolutno nezavisan od vlade, od predsednika Republike i od Srpske napredne stranke, ali je zavisan i prezavisan od prestolonaslednika Boška Obradovića, od tajkuna i lopova Dragana Đilasa, od Vuka Jeremića, od raznih Jelena Anasonovića. Pazite, neko ko je student, u svo dužno poštovanje, ja sam nekad bio student, ali biti student nije, kako da vam kažem, neka vrednost a priori. Student kaže da je neko napisao doktorsku disertaciju koja je plagijat. Mislim, to su besmislene optužbe. Ivanka Popović. Ma nisam pročitao rad. Pa nisam pročitao rad. Pa je li Ivanka Popović pročitala rad, a kaže da je rad plagijat? Je li prestolonaslednik pročitao bilo šta u životu sem dnevnih novina? Pa ja vam kažem nešto drugo. Ako Ivanka Popović komunicira sa Sergejem Trifunovićem, ako Ivanka Popović omogućava predstavnicima organizacije 1 od 5 miliona da nekoliko dana borave u zgradi Beogradskog, u rektoratu Beogradskog univerziteta. Ako odbor za etiku Beogradskog univerziteta ne pročita, vi me pitate da li sam pročitao disertaciju Siniše Malog, a pitajte odbor za etiku Beogradskog univerziteta da li je pročitao žalbu Siniše Malog. Znači imate odbor za etiku koji ne čita žalbu, a mora da je čita po zakonu o opštem upravnom postupku. I vi me sad pitate da li je odluka politička. Jeste. Ja nemam ništa protiv. Neka ljudi koji vode Beogradski univerzitet nastave da rade to što rade. Neka vode i dalje besomučnu kampanju protiv Siniše Malog, protiv nas i Srpske napredne stranke, ali građani Srbije dobro razumeju da je ovde i te kako upetljana u ceo ovaj slučaj dnevna politika, da se Beogradski univerzitet, odnosno da se rektorka stavila na stranu onih koji bi da ruše Aleksandra Vučića. Ja nemam ništa protiv. Možda je Ivanki Popović bilo lepo u vreme kada su Srbijom vladali Boris Tadić, Dragan Đilas, Vuk Jeremić, prestolonaslednik Boško Obradović i njima slični. Ali ja mislim da građanima Srbije nije bilo dobro. Ja govorim, dakle, u ime građana Srbije. Ja ne govorim o stručnosti Ivanke Popović kao hemičara. Ja se u hemiju mnogo ne razumem. Ali kada Ivanka Popović izađe u javnost i kaže disertacija je plagijat, a prethodno nije razmatrana žalba Siniše Malog kao stranke u postupku, onda je to politika, onda je to kršenje zakona. Onda ona više nije profesor univerziteta. Onda je ona neko ko krši zakon. I ja kao narodni poslanik imam pravo da ukažem na činjenicu da je u slučaju Siniše Malog višestruko povređen čitav niz odredbi Zakona o visokom obrazovanju, Zakona o opštem upravnom postupku, na kraju krajeva Ustav Srbije. Ustav Srbije garantuje svakom čoveku pravo na žalbu protiv pojedinačnog akta kojim se odlučuje o njegovom pravu ili obavezi. Ako se ne varam, to je član 18 Ustava Republike Srbije. Siniši Malom se gaze ustavna prava. U državi u kojoj navodno Aleksandar Vučić je neki strašni diktator i kontroliše apsolutno sve, pa i Beogradski univerzitet. Nažalost, rektorka i jedan deo profesora sa Beogradskog univerziteta su pokazali da autonomiju univerziteta shvataju na potpuno, potpuno pogrešan način. Oni je doživljavaju kao autonomiju od vlasti, što je u redu, ali kao apsolutnu zavisnost i jedan slugerajski odnos prema Draganu Đilasu i onima koji su vodili Srbiju do 2012. godine. Izvolite ako imate još neko pitanje. Ako nema pitanja, ja vam se zahvaljujem.